Znači sad pravimo picu sa mudima, odnosno testicle pizza. Prvo ćemo tako da iseckamo na kolutiće. Ja kažem na žetone. I za ovu picu će biti potrebno sasvim, ovo jedan testis je sasvim dovoljan, više neće trebati uopšte. Tako. Sad ćemo to da odložimo i polako pripremimo testo za picu, evo ga testo stoji ovdje. Uzeo sam lepo parče slanine, da bude slanina masnija, jer su ovi sastojci posni. Onda ćemo polako iseckati na određenu dimenziju slaninu. Ja volim masnije da bude. Prema tome, ovo će biti sasvim dovoljno, je li tako? A još jedno parče za svaki slučaj, sigurno. Znači, spremili smo sada sve potrebne sastojke koje nam trebaju za jednu picu sa mudima. Uzeli smo zelenu papriku, svežu ubranu malo iz bašte. I takođe iz naše bašte smo uzeli jednu svežu crvenu papriku, da bismo malo ušarenili tu picu. Spremili smo, znači, testis, spremili smo slaninu, jedno jaje, pečurke, normalno so, mleveni biber, ulje, domaći kečap i imamo crni luk i imamo kačkavalj na kraju. Sad ćemo to polako sve da zbrčkamo, što bi rekli naši južnjaci, i da napravimo lepu picu sa testisima. Znam da nikad niste jeli, evo imat ćete priliku sada to da probate. Znači sada sečemo papriku, da bi smo je stavili na picu. Daje znači lep ukus, a i lepu dekoraciju. Sada ćemo ovu lepu, vidite kako lepa, sveža iz naše bašte, skoro taze ubrana, pre 15 minuta. Ovo će biti dovoljno, ukoliko bude još potrebno, mi ćemo dodati naknadno. Testo sa uljem. Naravno, sad treba malo i luka crnog osjetiti, ali kad treba iseći na koletiće isto. Ja ću to raditi ovako, u stvari, lepše ovako, umjesto koletiće. I još jedno normalno, jer imamo slaninu, a slanina i crni luk izuzetno lepo deluju. Sad ćemo malo iseckati i pečuraka. Ja pečurke izuzetno volim i idem redovno u šumu da berem. Sad ćemo da premažemo malo i sa kečapom. Ovo je domaći, znači, kečap. I sasvim drugačiji ukus. Kečap. Mora biti bogato. Ukusimo razno razni. Sad pogledajte kako to recimo izgleda. Kad malo stavite papriku zelenu, pa papriku crvenu, pa onda opet to mešate sve u krug. Krećemo crni luk. Za to prvo vreme pripremili pečnicu, da se to sve lepo zagreje. Sad idemo tu slaninu. Slanina bogata, tako masna, lepa, šarena, fina. To otprilike izgleda onako za početak kako sam ja i želeo da bude. Sad ono glavno dolazi zbog čega se zove pica sa testisima. Iseckane, ja kažem na žetone ili na kolutiće. Testise ćemo staviti na picu. To će dati ukus specifičan i poseban ovoj pici. Sad ovako posolite. Testisa, jer oni nisu slani. Biber crni. Znači, baš bibera slobodno treba staviti, jer ovo je pikantno ipak. Ide to sada u pećnicu da se malo zapeče nekoliko minuta. Nakon toga stavljamo kačkavalj i stavit ćemo jedno jaje i ide ove šunkarice okolo. Sada proverimo šta smo uradili i na što to liči. Napravit ćemo to bude lepo i bogato.
To mu dođe kao nešto dovoljno brzaka, tako urađeno, ništa više. Sada ono što ja najviše volim, to je ovo. Ovaj deo tu. Jaje, obavezno. Da, to je jaje. Ja, obavezno. Još dosta kečapa, puno kečapa, mnogo kečapa, što više kečapa. To je ono pravo. Naravno. Još parmezana, odnosno kačkavalja, nije parmezan. Sad to treba da ide ponovo u pećicu. Još neki minut. Za par minuta vidjet ćemo kakav sam bio majstor. Lepo. Kako sam hteo. Italijanska pizza sa srpskim testicima. Ohoho. Pa sad ko voli, neka izvoli. Hvala. Evo komšija Dule, za moćnog radnika probaš kako izgleda energetski napitak. Ajde da vidimo, nisam to Ovim. još uzimao, ne znam sad kako da... Ajde ovako ću. Možeš i u ruku, ako želiš. Pa ruke su kod majstora malo prljave. Evo, tako. Pazi, vrelo je Dule. Bolje nego što sam mislio. Dobre, dobre. Fino, fino. Odlično.